Naravno da u zadruzi nema pravog prijateljstva. Sve te karakteristike tu koje su opisane, to nema ni napolje. To znamo i mi sami, normalno, da pravi prijatelj, ono, mora imati te neke karakteristike. Pravih prijatelja je malo i napolju, to je veoma retkost danas imati pravog prijatelja. Ja mogu na prste jedne ruke da izbrojim ljude koje smatram svojim prijateljima. Ovde niti sam očekivao da ću naći pravog prijatelja, niti želim da naći pravog prijatelja u ovakvoj situaciji, u ovakvom okruženju. Eto, ajde da kažem, Lunu bih pored ljubavi smatrao onako svojim prijateljem. Ali nju ne gledam tako da nju ću isključiti iz toga svega. Ovde nema pravog prijatelja, ovde može da ti neko bude dobar druga, da ti neko bude bolji i lošiji, da se nekim budeš u boljim i lošim odnosima, da ti pomogu danas, sutra, svako će ovde.